Žranković, rođen sam 1977. u Beogradu. Počela sam da snimam jedan jako zajeban dokumentarac. Ajde, dođi do mene. Ne mogu, imam važan sastanak, ili neka frka? Ostao na mestu zločina. Slušaj, Milosavljeviću, ti si moj šljaker. Si zvao policiju? Jel ti ja ličim na idiota? Mengele ti je poručio da ne budeš tuži baba. S kojim ministrom se ova karala? Vi ste jedna izuzetno lepa i zgodna devojka. Budite sigurni da ćete zbog ovoga ostati bez posla. Šta to čitaš? Ovo si ti? Do danas sam ja bio tvoj dužnik. Danas si ti moj. Beži odavde. Ove zemlje đavola.